stvari, mislio bih prvo da imamo da raščistimo nešto tu, da popričamo nekim temama. Knjigama. Mada, ako je bez kamere, bez ulica, mislim da bi imali, kako se zove, vremena i da popričamo o svemu i da porazgovaramo, tako da... Ja ne verujem. Ne pitam se samo ja. Ja tako bi se predomislili posle. Ne bi se sigurno predomislili. Razvod je neminovan, pa je neminovan, to je samo pitanje. Mi smo to ostali ipak za posle realitija, tako da, vidjet ćemo komentare kad se to dogodi, šta će govoriti ljudi koji su do sada govorili, mislili drugačije, to je to. A zaista u stvari ni ne zanima me šta će vidjeti govore, ja znam. Nećeš li u životu više vidjeti? Da, nećeš u životu svom vidjeti. Neke hoću, neke jedva čekam da vidim napolje, iskreno. Vidim pojedince. Pojedine, ali pojedine ne želim da vidim više nikada u životu. Kažem. Hvala, Slobi. Ovaj, reality je... To da, ali Slobin odgovor, kako komentaraš? Pa, zato što ja iskreno ne verujem bilo gde da se nalazimo. Imam fobiju od kamere i publica, tako da jedino u advokatskoj kancelariji našeg advokata Vičentija Darijevića, tako da jedino, ili da, tako da ovako da se to dešava negde mobilno, negde tipa van ovoga, ne. Da, tako da, ali mi smo se već dogovorili, mi smo se već izjasnili po pitanju toga, to je za 3 meseca. I neće se ništa, naše mišljenje sigurno neće. Ja nisam da sada se razvedeš, može da se dogodi da on pobedi. Ja mislim da će ona još 2-3 reality ovako kao... Da, sad, Milan i ja šalili, mi treba ovo... Znači ima 3 dece već s njim. Mi treba ovo još 4 reality da odradimo i onda da se razvedemo. Šalim se, naravno, već smo se izjasnili povodom toga, neće se ništa promeniti i to je to. I neće se naše mišljenje promeniti za 3 meseca, mi smo to odlučili još davno i to je to.